Nas dve smo dve Katarine, jel? Nas dve smo upotrebile robote u nastavi, baš za da učinimo da našim đacima raste pamet. Ja sam upotrebila jednog malog robotića, kao nazam. Ja sam upotrebila malog robota, Bibota, koji izvršava jednostavne linijske algoritme. Dakle, dete ukuca šta robot treba da radi, robot izvrši tu funkciju, naravno dete ima određene zadatke i ono što je jako važno, poželjno je da dete greši sve dok iz svojih grešaka uči. Čak mislim da rešenje na ono prvo rešenje, pa tačno, uopšte nije nešto što je dobrodošlo u ovom procesu. Obe gledamo da deca rade timski i obe vrlo vodimo računa o tome da zajedno sa uzrastom deteta raste i težina zadataka. Dakle, to je to ono čuveno spiralno usložnjavanje zadataka. Dakle, ako postavimo dobar temelj, može da raste sve složenija i složenija građevina. Katarina? Sve si rekla, znači ne mogu da verujem. Dobro, ali ovako, znači ja sam samo da kažem, znači kod mene je jedan jednostavan robot koji je takav kakav je, deca ga ne sklapaju, a Kaća radi sa složenijom mašinom, pa ću vam objasniti. Katarina je pokazala primjenu robota kod učenika prvog i četvrtog razreda. Ja sam pokazala na štandu ministarstva primjenu robota kod učenika od 5. do 8. razreda, gde se primjena robota malo usložnjava, ne koristi se samo linijsko programiranje, nego malo koristimo i ponavljanja i cikluse i uslove, zato što i robot komplikovaniji, ima senzore i sve druge elemente koji pomažu učenicima da saznaju i otkriju svet drugačije, ne samo napred nazad, nego da mogu da vide taj svet oko sebe korišćenjem te igračke. I šta smo stvari mi hteli primjenom tog robota? Da učenici stvari nauče princip kako tu tehnologiju treba da koriste u nastavi, ali ne samo u nastavi, nego prilikom rešavanja bilo kojih problema svakodnevnih, od, ne znam, paljenja sijalice do komplikovanih stvari, pokretanja, ne znam, kolica za decu ili odrasle koji imaju problema sa kretanjem. I šta smo hteli da ih naučimo? Hteli smo da ih naučimo kako u stvari je važno da rade kao tim, da oni kao pojedinci u suštini su samo pojedinci koji i ne mogu da doprinesu toliko društvu koliko kao deo nekog tima. I šta smo još dali? Mislim da smo zaista omogućili deci da vide da su oni ti koji mogu da upravljaju. Kaća, rekla si mi da je taj timski rad našim učenicima dosta stran. Pa ako možeš samo kratko da preneseš svoje iskustva u vezi sa tim. Znači, učestvovali su na jednom takmičenju koje se zove FLL i poenta celog takmičenja jeste timski rad i da sve zadatke moraju da rešavaju timski. Ja sam imala učenike koji su kao pojedinci veoma jaki i vrlo je bilo teško napraviti tu spregu između svakog od tih pojedinaca i zato mi u suštini u školama treba da prvo naučimo nastavnike kako da timski rade, a zatim i kad mi naučimo kako to da se rade, onda ćemo vrlo lako da naučimo i deci. Šta je još ključno? Da sve što rade treba da dele sa drugima, jer na taj način će i od drugih da uče, ali to i mi moramo da radimo. Hvala. Je li dobro?